Y pues mi nuevo video voy a verla con Pedro de la Lluvia, así es YouTube. Pedro de la Amos Mijeón o Nua. Y en el mismo día, este Lluvia, así es mucho YouTube, pero vive millones de las. Hoće da se me ljudi prije njih, to je pravo što sam rekao. Ali ništa ljudi rekao, nema napredka. Nemam ni 1000 subscribera. Evo imam, ja bi trebao već imati više miliona, ono, 2 miliona kuće. Kako moj sadržaj se nije prerujeno, nemam pojma, vjerojatno je to bilo zbog loše sadržaja. Jer ja ljudi nisam uvijek da sam nešto bolje, ali kasnije nisam ništa da sam bolje, tako da kako god. Kasnije mi ja sam proguro, ali nisam ni onda ljudi imao uvjete. I to je jedan problem. A kad sam imao uvjete, iako nisam ni tad imao. Tada je sada već bila, ajmo reći, razvijena. Ljudi, ovo je moj uspjeh, kao što vidite tu, loš. I ne znam što je jednostavno reći. 5 godina snijem duže od nekih, a nisam prestao stati ljudi, neću prestao stati. Sve dok moru, neću stati s YouTube-om bez obzira što moj uspjeh nije nikakav. Sad da se zna. Eto, to je sve što sam htio reći, samo onda... Danas je ljudi peta, to jest 16. je bila godišnjica. 5 godina kanala, a ljudi nisam imao vremena sve video, imao sam nekih stvari, posla i tako to. Tad ljudi, eto, godišnja kanala je tu. Ostavite like, komentar i svi koji ono, jel, napišu #75 ručnica, dobit ćete komentar. To je sve video, sve ću vidjeti, lijep pozdrav i može.